Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Miloš Sićević, poznati kao Sića, čovek od koga ćete čuti zaista kako je to bilo otići u Evropu negde tamo u drugoj polovini 20. veka i kroz šta prolazi neko ko je taksirao u Švajcarskoj, u Nemačkoj, neko ko je upoznao sva velika imena sa našeg podneblja. Naravno, pričamo o onim ljudima koji su bili sa one strane zakona, a u isto vreme i kako je to otići u pečalbu kao mlad čovek i uopšte probiti se iz jedne jako siromašne porodice sa tragičnom pričom od samog početka i na neki način uspeti na zapadu. Eto, to ćemo čuti od našeg današnjeg gosta. Sićo, dobro nam došao. Hvala, bolje našo. Evo, rekao sam nešto od čega ovo poslednje što sam rekao je zapravo nešto što bi trebalo reći odmah na početku. Dakle, ti si čovjek koji je prošao zaista pakao kao dete, faktički svog oca nisi ni upoznao. Ne. Ubili su ga Nemci, kad sam bio u stomaku, rodio sam se posle 6 meseci, kaznena ekspedicija Nemačka, a bila je kaznena zato što je neki četnik oto jednu pušku ovome Nemcu, bez povreda, bez ičega, ništa drugo nije bilo. Oni su zaređali na Đurđevdan izutra u zoru, srpski praznik i slava, u moju kuću su ušli, oca su uzeli, ja sam bio u stomaku kod majke, a oca su uzeli pokraj 6 dece i ja 7. I još 70, i još jednog strica rođenog, i još 3-4 daljna strica. I na 10 km razdaljine u selu uzeli su još 75 ljudi ukupno. Oterali su ih u Kraljevo, Banjicu i Jajince, tamo su ih pobili. Tako da oca nisam video ni on mene. To je to. Onda mučio sam se, u školu sam išao, majka sama sa 6-7 dece. Išao sam u školu, tek u oktobru sam polazio, majka nije mogla da mi kupi opanke, išao sam po Slani Bos 4,5 km, a neki put i sneg do Članaka padne, vratim se Bos. To je moj život bio. 4,5 km, Bos do škole i nazad. Da. Ali, u 5. razredu sam išao u selo Katići, pošto je to okolina Ivanjice, nije okolina, 25 km od Ivanjice, moje selo, preseka. Išao sam na Katiće preko planine Mučanj, ja i još jedan moj drug iz detinjstva, kome sam napravio spomen česmu na magistralnom putu, Ivanjica Kokin Brod, da ne pričam ime i prezime. Išli smo preko planine 10 km. Dođem u školu, pođemo u zoru po mraku. Dođem u školu, ledenice sa mene padaju kao sa oluka. Bilo je do pojasa snega, neki put nestalno. Sadili su tamo boriće, one, kako se zove, boriće mlade. Sadio narod kuluk na planini, i tu smo išli kroz te boriće i mi zgazimo boriće, ono smrzli, puca ko ledenica, smrzli, ovoliki, 4 cm, 50, mi zgazimo, tu smo mi napravili put kroz te boriće, sad je šuma, stara 60 godina, 70, sad su to boroji, 60 cm, 70 cm, prečnika, ovi što su ostali, što ih nismo uništili, i to je to. Da ne pričam dalje za detinjstvo. Da. Onda je jedan brat borio se za mene da me dovuku u Beograd. I doveli smo kod drugog brata u Beograd koji je bio šofer. I
Tu sam došao sa 15,5 godina na autokomandu, Triše kod Slerovića, bila pop Taškova. U Karadžiće školu išao, 7. razred. Tu sam ponavljao, pao na popravni, pošto u selu se manje tražilo nego u gradu, a nisam ni bio neki đak. Do četvrtog sam bio najbolji i odličan, posle, da kažem, uvatila me ulica. Nisam bio neki đak, posle, samo ono što zapamtim na času, a bio sam opet srednji, vrlo dobar, u selu. Ali ovamo, Boga mi, teže bilo. I to je to. Da ne pričamo više, onda sam završio, planirao sam, kad sam završio srednju, u Beogradu, Rade Končar, onda sam planirao još u srednjoj, da idem u vojsku, čim izađem, napravio sam molbu, kad sam izašao iz vojske, da bi išao u inostranstvo, planirao sam. I završio sam ovaj srednju, vojsku završio, i onda sam bilo preko biroa, odlazio sam u inostranstvo, preko biroa rada u Beogradu, otišlo je nas 15-16 u Beograd, u jednu firmu BBC, Bromboveri, mnogo jaka firma. Baden kod Ciriha, 20 km. Tu sam radio 6 meseci i onda ovaj, išli smo zbog onih nekih devojaka 500 km u planine, tamo vamo, naše nišlinke, koje su tražile preko lista arene, poznanstvo, mi smo otišli, bili za vikend, tamo vamo, i onda ja sam kunio, kad sam došao u ponedjeljak na posao, kunio na radno mesto, dali su mi otkaz. E onda sam... Dakle, znači ti si išao s prijateljem do... Da, drugom, prijateljem, kum je posle bio. Saranković Aleksandrov, eto. Ovaj, tako se zove. I posle nisi bio za posao kad si... Posle bio sam dremovan. I dali su mi otkaz. Ja sam bio u prihvatilištu jedno 10 dana i našao sam posao u Volvu u Cirihu. Efretikon, isto pokraj Ciriha, glavni uvoznik iz Švedske, 5000 automobila, tada Fritz Hoizerman firma se zvala, i radio sam na tehničkom pregledu kod novih auta, a štelovao sam koče, svetla, i menio svetice nove, jer su zamasile ostajanje na placevima auta, su zamasile svećice, i onda sam menio. Imao sam punu korpu od 10 kila svećica, nove, i donio u Srbiju. I zarđali se, nisam ih prodao. To se malo očistino, samo ono što je... Da, samo se ašmir... Između pipak. Između pipak. Da, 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 da. To je propalo. Dobro, nije gubitak. Džabe dobija, džabe otišlo. I posle sam ženio se, ovde 68. u Beogradu, došao iz Ciriha, imao sam devojku svoju, buduću ženu, Milicu, bila je dobra žena, poštena, ali rekli su mi Švajcarci u Volvu da ne može da se radim u Švajcarskoj, jer zabranjeno je familijarno naseljavanje. Čuvali su svoju naciju, nisu davali da dolaze razni stranci. Znači ti možeš da dođeš da radiš, ali ne možeš da dovedeš ženu. Samo kao samac, skidaju kožu i onda napolje. Kad im ne trebaš više, a možeš i dugo da ostaneš, ali mogu da ostane, nisam imao zabranu. Znači, možeš da živiš, ali ne možeš da radiš. Ali od čega da živim? Da. I onda sam se ja zaposlio prvo u hemijsko čišćenje, Regensdorf. Regensdorf je 10 km 20 od Ciriha, mesto gde je poznato po zatvoru velikom, ciriškom. Hemijsko čišćenje sam, vozio sam robu za čišćenje do 40 km, gazda ima jedno 20-30 poslovnica u raznim mestima i delova gradova, i u Cirihu imao dosta. Nosio sam staru garderobu i novu vraćao, i Pazar sam vraćao. I onda i to sam završio, našao sam jednu pumpu Kisnakt, u Kisnaktu, periferija Ciriha, kao dedinje naš, bogataši stanovali, baš najbogatiji kraj na jezeru Ciriškom. Tu sam se zaposlio na pumpi, sipao benzin, neku gumu zamenio, nacentrirao, o neko auto opreo, sve sam. Blagajna kod mene, pošteno sve. Držali me, volali me. A od 6 sati sam vozio kod istog gazde do 12 taksi. E, tako je počelo upoznavanje Krimosa i Jugoslavije.
Znači, ti si u stvari tu mora ono crno da radiš, zato što nisi... Crno, da. Da. Da, ona fabrika te je otpustila, posle da. Toga nisi mogao da apliciraš da. Za posao, jer si došao da. Sa suprugom i onda si u stvari se snašao, što se da. Kaže narodski. E onda sam ovde došao u Beograd, kad nisam mogao više, vođao sam i na 3-4 meseca u poljskoj ambasadi Miloša Velikog, još je uvek tamo, u broj 12, ja mislim. Tu sam vođio, u stvari broj kola je njihovih bilo 12, a možda menjam broj sa ovim, broj kuće. Sa ulicom, da. Da. Na, na. Tu sam vođio druga kola, 02 Volgu, ulazio sam gde sam hteo, ulazio sam na stanicu u autobusku nekoga zemljaka, pratio za Ivanjicu, uđem na stanicu i istovarim ga unutra gde su autobusi. Da, imao si i one diplomatske tablice. Tu sam vođio par meseci, početak 70. ja odlazim u Nemačku, kod kuma Rankovića, on otišao već godin dana u Nemačku, iz Štirha. A dolazim tamo, našao sam odmah firmu, Fecer firma, koja je pravila automate za dizanje stakla po 100-200 kila za izloge, na vakum. To sam radio, pošto sam elektromehaničar i električar, i autoelektričar, diplomirano sve. I profesionalni vozač. Tu sam najbolji bio. I tu sam radio isto par meseci, pređem u firmu i Indeks. Indeks je pravila, već 100 godina pravi najbolje strugove i frez mašine. Znaš šta strugovi? Sečenje metala ne, pa i to. Ja sam mašinac, inače, eto, po srednjoj struci. Eto, struci, tvoj kolega Peconi je bio šlajfer u fabrici, šlajfovo delove, što drži Pink. Samo da znaš ako nisi znao. Ne, ne, Happy Peconi. Happy, da. Da. Znači, mašinci imaju dobru budućnost, da. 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 E, radio sam u toj fabrici. I šta se dešava? I to ću ti ispričati. Ovo snima se. Sve, da. E, tu sam radio godinu i više. I šta se dešava? Bila je norma. 9 sati se radilo. 30% mogu se da prebaciš normu, to plaćaju, ostalo ne plaćaju. A ja sam u 30% ogromna fabrika. Prebacim normu i šetam još sat, dva vremena. Toliko sam radio. A jedan Švaba imao Peugeot kao ja, 404. I u cirku sam imao 404 Peugeot, kad je samo Đaja imao u Beogradu i tri komada izvršao već, 66. E, sad ću i to da ti ispričam, jedan vic. Za onaj Krunić, Dragiša Krunić, što je pravio seriju, majstor, on je pisao to. Bio je gore u gospodara Vučića. Ja došao iz cirka i bio sam u mušterije za servis. I on mi se žali, u stvari smes. Dragiš. Došao mi, kaže, ciganin iz Beča i kaže da mu ne radi cvajte ganga. A ja mu kažem, idi ti, kaže, u Beč za cvajte gangu, ja ne znam šta je cvajte ganga. Druga brzina. To nikad ne znam. Je dobro ovo. Ali popravljamo auto. I vozio sam Peugeot, da, u Indeksu fabrici. Mog Peugeot, ali gde sam radio u Indeksu. Dođe mi jedan drug, Kiro. A u kom gradu je to bilo? Eslingen, ko Stuttgart. Dobro. 20 km u Stuttgart. Dolazi mi drug iz škole, mlađi od mene, ali bio sam idol u školi svima, bio sam najjači i ostalo. Znao sam i dudaren i koga treba i koga ne treba, ko je bezobrazan. Boksovao si. A? Bio si bokser. Da. I nisam dao na sebe. Nikad nisam nikog šutno, oborim, dobro sam vrlo. Oborim ga, sednemo na grud, vidiš, nemoj da se mangupiraš, ja čistam i postanemo drugovi. Izljubimo se, nije bilo ubijanja, nije bilo klanja, nije ništa. Bilo fair play. Kao na ringu, tako reći. U moje vreme. Bilo je, izaberite se ko je najjači. Kad neko zajeba mene i još jednog. Izaberite se. Evo sad ću da ispričam i to. Imam sve dokaz živog. Pred ovom snikatu, bilo gužva, red, ja ušao preko reda i neki Dušanovce, ima ih 5-6, mangupi, ne daju. Ajde, reko, izaberite se ko je najjači. I odemo kod skupštine da se bijemo. Bio Škilja, Škiljević imao je, ja mislim da je on glumio, da je osekao onom Karadžiću glavu.
imao je tu ulogu. Škiljević, pa imao 2 metra, 120 kilo. Ovaj, Krupan, Crnogorac, Škiljević mu bio neki rođak, pandus, bacao kuglu u moje vreme. Vi ste mladi, niste bili rođeni. Ovaj, volimo mi da se bijemo. Bio je neki Uroš Svoždovca, naš drug s Terazija. Poznao sam bio i jak na Terazija. Ovaj, odemo kod Skupština, onaj park ispok, Skupština se bijemo. I ja njega bacio dole, tamo, uotišem onih drugih za noge, ruke, i ja se otmem da me ne šutiraju. Znaš, digli me u vazduh. Ja u vazduhu uletim. Otmemo se i pobjegnemo kod diskoteke dole. I Murija nas ustavi, dva policajca. Šta je bilo? Ma reki nas ako napadaš ovde, nećemo da cinkarimo. Ovaj, mi smo pobjegli. Te, ja pogažem u drugu stranu neku. I nikom ništa. To je tako. E, tako je bilo u moje vreme. Idemo dalje. Da, Peugeot 404. Vozio taj što je pokraj mene, sedeo isto Peugeot 404. Na park. A ja ovom što mi je došao u posti, Kiri ostavio Peugeot. Slobodan dečko, da se vozi i to. To je bilo 71. I on dečko uvati i Radbi je negde udario auto, Radbi je far, i dođe kod mene na parking, znam, i nađe. I čovjeku skidne far sa auta. I namontira kod mene. Mi na pauzi izašli, kaže neko mi ukrao far. I gleda moj auto čovjek. A ovaj dalje je došao tu, čekao me, ja mislim, i rekao mi. Kako mene, šta da radim, nisam cinkar, šta ću? Meni su papiri, on je turista. Došao da me pustio ga, dočekao ga, da napravi, da mi ukrade čoveku, a stvarno čovjek bio dobar, pomagao mi, učio mi, učio mi, baš gospodin čovjek bio, da mu uzme far. I ja kažem, priznam, i uopste ga. Pre noći, noći, pustili ga. E, to je to. Idemo dalje. A čekaj, ti si, znači, imao to kad si vozio, sad pričamo, ti si sad već u Nemačkoj i ova epizoda je završena sa poljskom ambasadom, je li tako? Da. Da, da. I sad si se vratio u Nemačku, tj. Otišao u Nemačku i sad si u Nemačkoj. Sad sam u Nemačkoj. Da, da. Šta dalje radiš? Pa je to radio, to sam ispričao što dalje radim. Dobro. Ispričao sam, da. Donekle, nije to kraj. Radio sam, posle sam predvodio, iz Eslinga otišao u Stuttgart. Ili ne, otišao sam u Ludburg. U Ludburgu sam, to je isto 15-20 km od Stuttgarta, severno. Tu sam isto radio, neka firma Dajle, kratko sam radio, moja žena došla, isto radila. Radila u toj firmi, radio je u nekoj samoposluzi. Eca, zvala se. Pa sam došao u Stuttgart, radio sam kao električar, znao sam druga sa autokomande, zvali smo ga Ljuba Ciganin, bio vrhunski električar, poslovođa na građevinama. Ovaj, i s njim sam radio, Robert Mayer firma, kratko, birao sam firmu, moglo se svaki dan naći 5 poslova. Ovaj, e, onda sam došao Čeh, gazili su Čehove, Čehe ove, Rusi, tenkovima gore, bila revolucija 68. I bilo Čeha dosta u Nemačkoj, i jedan imao firmu, 2 metra, Korveštajn, Korveštajn je fabrika Porschea, periferija Stuttgarta. Tu sam bio, u toj firmi, ne, tu smo se skupljali, ovaj, on je imao neku kancelariju, iznajmljivao radnike, prodavao radnike, zanatlije. I mene uzme, ne mene, uzimo i više, ja dođem u tu firmu, stanuo sam u Ludburgu, išao sam u, kako se zove, grad, pravili smo bolnicu, jedno 15 pratova, i vozio sam 3-4 radnika, svaki dan, tamo i ovamo, ima 50 km od mene, od Ludburga. O Stuttgarta ima 34. A tu je i blizu Metzingen, Metzingen, firma Hugo Boss.
eto, po čemu je poznat Metzinger. Bio sam u njemu, ja i žena, moja ova, zadnja, ovo je mojih 60 žena, šalim se, nije 62. Bili smo, kupovali smo robu tamo. Reutlingen se zove firma, gde sam radio tu bolnicu. I tada sam čuo, u novinama pročito ili na vestima čuo, zaboravio sam, davno je bilo, 70, prva, druga, prva, a možda i druga. Boga mi, treća će biti. Treća. Ubili su policajci u Švajcarskoj fudbalera Durkovića, našeg reprezentativca. I nisu ranili, bio je neki golman, ja mislim, iz Novog Sada, poznat, ne sećam se prezimena, s njim. Igrali su u Švajcarskoj fudbal i ubio noć. Malo, nije ni ležao ništa. Bili pijani ova dvojica. Eto. A u Švajcarskoj, da pomenem, što su ubili. Više vredi jedan Švajcarac nego 100 stranaca. Tako gledaju i cene svoju naciju. Užasno. Ja sam u Švajcarskoj, na primjer, imao sa makrojima. Sa makrojima konflikt. Oni su naoružani. Pištoljima, podvodne puške, imaju u gepeku. Jurio se podvodni puška na mene i Ranković. Mom kuma. A zašto? Pa nešto su dobacili ribama, nešto, otkud znam šta je bilo, zaboravio sam davno, ali nisu mi dali na sebe. I u centru grada, ne znam šta je taj bio, da li je nakon, zaboravio sam u centru, u glavnoj ulici, a i tu su stavili kuruće. Zove se Niederdorfstrasse. Neću ovo da kažem, bezobrazno je, kako smo mi Jugović zvali. Na P. Prstras. I zakrati se ja s jednim, vadio pištolj na mene, ja odem policija preko puta, prijavim. I policija došla, neće da ga pretrese. Kaže, nema pištolja, nema pištolja. Policija kaže da nema pištolja. A ovde mu bio pištolj. Ja ga uvatim s leđa, stegnem, reka, uzmite mu sad pištolj odavde. I uzeli mu pištolj. To se tako završilo, nikom ništa. Jer mi smo stranci, kolateralna šteta. Ništa. Nismo cenjeni kao ljudi. U Švajcarskoj najpodcenjeni smo kao Auslenderi stranci. A hteo si da pomeneš dalje, dakle, tvoje poznanstva. Da. Još neke dogodoštine. Pa evo dalje. Dalje ćemo ovako. Pošto bio dobar vozač u Stuttgartu, proglašen sam za najbolje vozača među 200.000 Jugoslovena. A onda lopovi hoće sigurnost. Hoće sigurnost. A nisam ni cinkar, hoće iz te strane sigurnost. Onda su mene uzimali za vožnju. Ja uzmem bolovanje i vozi. Nešto sitno plate, za benzin i još nešto časte. Nisam se obogatio tu od njih. Većinom sam oštetio imao s njima. I tako je bilo. Vozio sam i gore. A mogu da pričam za Ćentu i za Ljubu. Nešto sam ih ujeo. Jel može? Mrtvi su. Ali imam svedoka živu, koga ja ne znam. Bio je sa Ćentom. Zakačio, u Eslingu kad sam živeo, kad sam došao prvu godinu u Nemačku, bio neki Toške, imao kiosk mali, 3x3, 4x4 možda, prodavao burek, a brat mu držao u centru Stuttgarta kafanu i isto burek držao. I upoznan se ja s njim, moja žena, a on radio sa ženom. U tom kiosku uveče. Posle posla mi odemo kod njega. Nemamo nikoga. Da pričamo, družimo se. I on kaže meni jedno veče. Sad ste, kaže, najebali. Dolazi vam Ljuba i Ćenta iz Italije. Ma reko, boli ime, reko. Može da puše. Pošto ja bio pošten u firmi radio. Nisam iz toga. Te apele. I on, dobro kaže. Reći ću mu. I on me stvarno cinkario. I ovi me jure. Ali oni su došli u Franku. Ali dolaze u Stuttgart da igraju futbol sa lopovima iz Stuttgarta. I ovi gore odlaze. Ne igraju oni mene striktno, onako. Znao sam Ljubu, Ćentu nisam znao. Ljubu sam znao, častio sam kad sam dobio prvu ćerku. U stadionu JNA bilo na spratu gore, ovaj kafić. Ja tu došao, Ljuba dolazio, još drugi tu. I ja ih častio, dobio sam ćerku.
I posle 15-20 godina pitam ga, kad su sreli, posle te frke, pitam ga, jeli, ljubav, izvini, reko, za ono što je Toškija rekao, nije to tako bilo. Je, znaš, a kaže, ko to jebe, to sam i zaboravio. Ovo, a pitan ga, ne sećaš, kaže, platio si mi Coca-Cola, kaže, kad se dobije čerku. A jednom se vidi. Eto, zapamtio je. Da. Da, da. I to je kraj. Ali, čujem taj drugi čovjek. Noću u 11, ja u Študuratu šetam, Marijen Štrase ulazi u Kenik Štrase, kao u Knez Mihajlovu. Na čočku držao Srbin, braca, kiosk za brzu hranu, roštilj i ostalo. Kobacice one, Kerry Wurst, Rote Wurst, to su kobacice tako zove, crvena i jedna žuta. E, zove me neko preko puta, Sićo, Sićo na 20 metra, ja s ove strane semafora, oni s one strane, četvoro ih ima. I ja dođem tamo, poznajem jednog, Peru Ožiljka, bio džeparoš, i još trojica. Kaže, poznaješ ti mene? Čenta me pita, ja ga ne znam, rekao ne. E, kaže, ja sam Čenta. Kaže, šta si ti tamo, bla, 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 ovako. Ja se ustro. Znam ko je Čenta, hoće da bi, hoće da štiraju grupno. Još i nekako bi ja izašao s njim na kraj. Ma nije, rekao Čenta, smijem se ja, ko Bojagi, a nije mi lako. Rekao, bit će ovde štiranje, otimanje love. Ljuba nije bio takav. On je ga kvario, Čenta. Ali nije bilo, slušaj, rekao Čenta. Svi tvoji drugovi su moji drugovi. Pa mu nabranim rvača iz Radničkog, pa mu nabranim boksera iz Radničkog, pa iz Partizana, tako ja pička nisam. Jači si od mene. To je u redu, rekao. Ali nisam pička. Kaže on, rekao, slučaj, mogu da radim sad s tobom? Da se bijem neću, jači si, ajde. Ja imao više godina nego on, dosta, 10 godina stari, možda. A nije meni ni sport, to nisam ništa ni trenirao. Ali mogo sam se pobijem s običnim ljudima, Čenta bio u treningu i ostalo. E, rekao, ajde, možda ravemo sad. I mi, ajde, kaže, mamu ti jedan. Ovim rečima. Odemo mi, Murija glavna, kao stari grad za centar, kao naš stari grad. Na 20 metara od nas. Mi rvemo u 11 noću, pola 12. Pokrije njih. I sad, ja dobro rvem. 2 minuta ne puštam ga. Ja namerno kleknem, da mu ne proradi sueta. Pa ovo, pošto je proradila jedno, kad smo rvali, bokser. Ali ne, to je bilo ovde. I kleknem ja. I to se završilo. Odem ja u Študgrad, posle nikom ništa. Idemo nas troje u Holandiju. Za vikend. Miša. O, ko? Aha. Miša Rošavi, neki droga, zvali ga droga, nije radio drogo, nego kad vidi ove usukane sule, kaže da drogeraš, droga, drogeraš, i mi ga prozvali droga, a taksirao u Študgrad, a bio je migrant, voleo četnike, posle došao i služio vojsku ovde. Munjić, Munjić Živko, iz Valjeva negde, okolina, gde, ne znam, nije. Ubili mu četnik, Čale mu bio četnik, tukli ga, prebijali ga i njega mučili posle ovde država i on emigrirao, ali došlo, služio vojsku. I idemo na stroj do Amsterdam, ja hoću, taj Kire, došao posle u Frankfurt, što mi razbio auto, i držao kafić, isto burek držao, i kafić. Građevincima prodao burek, što bi mi rekli gore bauštelaši. I dođemo mi kod nje u kafić, tu se skupljuje i Čente i Ljuba, ja namerno otišao, a sakrio lovu po tepi, glavnu lovu, 3-4 hiljade maraka, a 10 imao za njim džep. I došao ja, nema Čente, nema nikog, ja sedem, volo da vidim Čente, i ja tražim đavola slučaj. I a i Kireta. A Kireta sam vodio u Italiji, 66. Tako da smo bili drugovi baš. Ja sam bio idol. Ja sam u školi bio Ljuba Zemunac. Eto, toko sam bio popular. I idemo dalje. Nađeš Čentu? Čentu, da. Nema Čente. Sedeo ja, sedeo i dođe Čenta. Sa Emilom, Nišlijom, bokserom bivšim. S treninga dole.
gde si, kaže, malo ti jeme ovako i mene ubu, nemoj reko ćenta, pusti mi, imam bolesne bubrege, jači si, najjači si, najjači sam, kaže, u Evropi, digo ruke ovako. I, rke, krke, ništa, lepo se završi, zauči mi ruku u džep, nemaš više love, nema, i vrati. Ja namazan, nisam ponio bovu. Pošto je to, to me rešao što ide sa mnom, nisu smeli da idu tamo, ostali u kolima. Ja sam smeo, bio sam hrabar. I vrati on to mene, to se završilo lepo, ali mene niko mi nikad nije zavukao ruku u džep, pada teško. Žalim se bokseru Paji, a oni ga voljeli, bokser, bio dobar bokser, tvrd, jak, nije bio tehničar, ali jak, prirodno. Družili smo se, imali smo 20 tuča po ulici, u detinjstvu. Došao on u Partizan, ovoliki mu stomak. A Šovljanski Pavle, bio trener, kaže, od tebe nikad bokser ne može biti. I on bio pozotišao u Radnički. Pisao, reporter jedan pisao, za njega, za jedan njegov meč. Kaže, Stanković, Ratko, Paja, toliko je, kaže, batina dobio na ovom ringu, meču, više nego jedan bokser za celu sezonu. Ali nije nakautiran, tvrd bio, jak. To je jedno. E, drugu priču za Paju. Ne, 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 završit ćemo šljentu. Ovo je vrlo važno, nisam pomenuo Paju ovde, ali mnogo je važno. I mene nagovara Paja, žive u Študru, to radio. Drugovi smo iz detinjstva. Više mene voli nego ćentu i ljubu. I ja mu ispredim šta je bilo fan. Zove, kaže, Federan, jači si on je, što se ne biješ? Ma jači je čovjek od mene. On navija za mene, znaš, ali nije to to. Možda sam ja i strah nabio, pošto on otimaju ovu, ono, biju njih troje, jedno, petoro, i nije važno, štiraju. Možda i to, psihički, možda i nije bio jači. Ma jači je bio, da prizna pošteno. I... E, slušaj dalje. Zovem ja ćentu, oko 12. Skupljaju se kod nekog doktora u Frankfurtu, a ja imam telefon od restorana. Doktor restorana. Zovem ja njega, kažem, šta je, kažem, mamu ti je? Slušaj, reko ćentu. Nemoj više, reko da mi zalaš šuku džep. Nemoj, ne mogu ja to da podnesem. Lepo, pristojno. Ali to on njega pogodilo. Nemoj, kaže, jebaću ti, nemoj reko nož da radi. Nemoj reko nož da radi, neću ti dozvoliti mi više zavrati štuke u džepu. I spustio mi ni slušalicu. I na terazijama, prošlo par godina, negde i ležao, negde u Mostaru dole, neku robiju, šta je bilo, godinu dana. Nismo se videli, a ja i Dule Šmajser stojimo na terazijama. Dule je bio najjači nekad u Zabeli, a i Študgrad ga znam, upoznao ga u Študgradu. Sad tetoviran u ovo vreme, znači robijaš. Čim onda se robijaš tetovirali, sad ovi svi redom. Ne bira ko će, svi šareni. Ja nemam tačku na sebi. I šta se dešava? A taj Šmajser ga jurio u jednom klubu Jugovićkom gde su pevači dolazi. Isto roga, tog čentu, isto. I pobegu. A sad ga se plaši. To je bilo u Študgradu. I... Šta se dešava? Kad je vidio ćentu kod kasine, onda imala ona česma pred kasino, tu stojimo ja i on, dolazi Čita, Čita koji, znaš ko je? Da, kako ne. On je menadžer bio za kriminal, ali gospodin bio, završio je pravni fakultet, bio po ulazima i tako dalje, u diskotekama i u domovima. Bio je Cvetan Slepčev ovde kod nas, njegov prijatelj. Ko? Cvetan Slepčev, u Švedskoj. Ne znam. Njega je Čitaković poslao u Švedsku, da. Osposobio ga ovde za gore. Eto on radi. A stvarno je trenirali svi kod njega. Ja sam trenirao Nadi, mene i tog Mošu, što je bio kod mene u Študgradu, treba da radimo sklekove, da rvemo, pa plivamo 10 dana. 10 metara 20 u vodi. Pa opet. Mislim, to mi je ostala uspomena. Ja ga vozio, išao u Papučan, sam vozio taksi tu u Beogradu. U sred zime on u Klomfala. Ja ga uzmem ovde kod Beobrđenke na stanici i odvezam ga do Radničku. Bio je dobra ćira. Bio sam i na sahrani i sve. A nije me primio, oslepeo kada je bio bolestan. Ne mene, nikog nije primio. U Narodnu fronta je stanovao.
Imao sam druga, Boru, ko sam ja odveo u Cirih, kojega čent, Čira voleo ko brat. Bora je Kosovac, bio milioner posle u Cirih. A ja sam odveo da radi, da petar. Radio je zavese. Na primjer, u Ženevi je imao jedan posao 300.000 švajcaraca. Pre 30-40 godina. Umro. Ja sam unosio krst na sahranu. U Vrnjačkoj banji. Sad će neki, a koji su žive sa sve te i Bore i mene, da sam unosio krst. Bio je dobar Bora. Pošten. E, mene zakačili štiče Bore. Pa će on posle se vratiti. Zakačili se, ja stano u hotelu. U Efretikonu, kad sam radio u Volvo. I bili šiptari neki u hotelu. I zakačili se, Bora dođe, jebe i majku. Izubio je jednoga da je mu rupu napravio od pesnicama. Dođite, kaže, u Cirihu sam ja. Dođite, kaže, da me bijete. Vi, vaša grupa. Dođite, kaže, mamu vam jebe. Niko nikad nije došao. A ja sam za njega se tu hodio u Beogradu. On nije smeo, čuo lice. Ajde, kaže, ti, Cile. Čuo, tako su se upoznali. Tuko ja tri šiptara u domu. U internatu dole, u Dunasku sam bio godinu dana. I nešto zakračio s njima i prebijem trojicu. I Bora, ja ga nisam znao, Bora. Bora u tramvaju, kaže, jesi ti Sića? Vjerojatno me pokazali. I ja sam rekao, šta? Kaže, čuo sam da si tu ko šitare, ako si. I tako smo postali prijatelji. I gde smo stavili ono staru priču? Sa Čentom. Sa Čentom, da. I stao ja tu, Čita dolazi i on. Jeli, kaže, mamu ti, šta ti ono pričaš i ovako? Ajde, reko Čenta, pusti me, jači si, bolje, reko, jebi ga da trgujemo tu vašu robu, da kupim i ostalo što kradete tamo, da sarađujemo, da ti nađem neki pasoš i ostalo. Mamu ti, neću ti sad ništa. Od tada, nije mi iz kola izlazi, obožavao me. Eto, posle pogina. Idemo dalje. Hoćemo o Horvatu ili o Nemačkoj još? Ajde još o Nemačkoj. E, o Nemačkoj. O Paji bokseru. Da. O Paji bokseru. Pa ja radim. Majka mu bila u Stuttgartu. Živela. I kaže njegova majka. A bio malo unakažen od boksa. A prvo ćemo da ispričamo o Premužu. Premuž je bio jedini tu ko Parlova. Iz Osijeka. Paja tuko Premuža u Osijeku. Ceo stadion mu jebe majku četničku. Pa ja stao ovako. Otkud znaju mi Čale bio četnik, majku im jebe. A Čale mu stano bio četnik, iz njega je porekao. Da, on ne zna da su ga prozivali po... Da. A oni jebu majku svima četničku, a ne? Da. Nešto je pa je Čale bio četnik. On kaže, otkud znaju mi Čale bio četnik. I sad ćemo na Stuttgart. Potuče se Paja u Stuttgartu, u centru grada, gde sam ja sa Čentom rvo. A baš volim da mi se javi Sloba neki, ja mislim, Jurim Zora na robiju, da mi zna ga ko je. Negde u Pazu i da odemo da ga nađemo. On mi je sve dok sam rvo sa Čentom. Jedini živ. I Paja se potuče s jednim crnim. Crni je karatista iz Paraćina, 1,90 m visok. Jak dečko, i Paja ga tuče. U kapiću Venecija, pošto ga tuko Paja, Boris tu doda Paji ovome crnom neki nožić. Boris Splita, Hrvat, naš drug, doda crnom nožić, neki mali šusterski, kakav ne znam, nije. I Paja, crni na Paju sa nožićom. Paja ide rukama, isečen sa po rukama i po stomaku, krvi koliko hoćeš. Odveli ga u hitnu pomoć, ali nisu teške povrede, površne. I sutra majka na ilazi ide na posao i vidi krv. Čija li je, kaže, ovo majka zakukala, ne zna da je njen sin. E, to je, mislim da kažemo, čudno nešto. Eti, idemo dalje. Horvati. Horvata ćemo sad, glavnu legendu. Horvat, Ljubomir Ćela, krao kola po Beogradu. Prvo će jednu finu stvar. Kriminal, ali je fina.
došao ja iz Cirika sa Peugeot. Da li 67, da li 68, pa ne znam, pošto sam bio 2-3 godine gore, a Peugeot vozio stalno gore, tri komada sam imao. Hajde, kaže, kume, imam i auta, te vozi malo. Ja došao kući kod njega. Stano je preko puta suda ovog specijalnog sada. Ona stara zgrada, velika. To je stanovo. Ajde, reku. I vodi on mene gore iznad suda, neka mala, slepa lučica. Tada je bio vojni sud, koliko se seća. Najnoviji taunus, Zagreb tablica. Veliki auto, da, Robert širo, Ford taunus. Širok. Uđem ja unutra i Ljuba vozi polako. Ali ljudi, šta rekao, spavaš ko neki penzioner, vozi malo brže. Kaže, čuvam u gume. Lopom čuvam, kada na auto gume. Stavio Ljuba, šešir, maskirao se. I posle, isto i taj auto, gazdi u Zagreb, gazda je bio neki inspektor, gazda auta. Policijski inspektor. Poslao na adresu gde mu stoji auto. Gde mu stoji auto, da. Je li to poštenje? E, takav je Ljuba bio. E, sad idemo dalje. Ljuba je pao za neki sudar sa Mercedesom, gore, na banjici nekde, da li ubio nekoga ili nije, ukrao auto. Ubio je neki bračni par ili ženu. Ne znam šta je bilo, tačno davno je bilo, ali je ležao za to. I u Požarevcu je trčao, imao je neko suđenje, da li za to, za nešto drugo, ne znam. Trčao po krugu, kao i drugi sportisti zatvorski, treniraju tamo. Ali on je nosio dasku, možda od 10-15 kila, i trčao. Ljudi se smejali tamo, ovi stvarnici. On se spremao za bekstvo. Znao je da ima suđenje. I još imao jednog, pa da beži u lancima, pošto su vezani. Sve on to zna, poručio, spremu se. I kad je došao na sud, pobegao, da li ispred palate, da li sa prvog sprata, zaboravio se. I ne znam, više. Pobegao Ljuba, došao je na Dorćol, kod nekoga kovača, tamo gde sam ja na vratilu radio, bio internat, je tu bio. Znao sam tog dečka, sad ne mogu da mu pomenem ime, ne znam, zaboravio se. Da li je kepa, da li, zaboravio sam. Išao je sa šibice, radio šibice, posle kada je odrat, ovolik je bio, kada sam je bio u dom. I bilo mu sumljivo, nešto se dugo zadržao i pobegne. Odatle, ode kod drugog, mog druga, poznanika. Vanoli, da ga pomenem, kod njega, on mu osekao te lance. Imao je radnju mehaničku, isto na Dorćolu dole, a išli su na Dorćol, šinama do Dorćola. Šinama gde vozili. I oseko, i onda je 3 meseca ležao na drvetu. Čovjek je bio 3 meseca na drvetu, kako je hodao kad si ga našao? E, ovako je išao Ljuba. Noge su mu se upočile od sedenja gore i ležanje. Mučenje. I došao je njegov drugi, moj, Uroš. Kad si ga našao, tako? Pa šeto je tako. I... A Uroš došao pre njega da me pitao da ga vozi u Nemačku, hoće. Ja radio gore pošteno, imao papire, hoće. I vozim ga ja, došao on, napravili smo mu pasoš, već je imao pasoš, divljak. I vozim ga ja, dođemo, Potkoren je granica, Potkoren je na brdu gore kod Jasenica, Nizbrdica 18%, ovako. Ko sa ovim padobranom silaziš niz ulicu. A dugačka 1 km. E, vidimo mi, meni pukne guma pred granicu 1,5 km. Pa, rekao, male pašće. Ja popravim gumu. Kad smo videli granicu, osvetljenje, ko da se snima film. Ovako, ovdje. On se uplašio mučenika. Čekaj, išli ste ka Austriji? Ka Austriji. Da, znači tu je, je li tu ovaj Villach ili je Klagenfurt? Villach. Aha. Jasenice, Potkoren, to je granični prelaz Potkoren. Da, da, i onda se ulazi. Onda dole siđe Nizbrdica pa Villach. Da.
par kilometra, 20 kilometra. Ovaj, na vilah i dođemo mi, tu prođemo, prođemo u Nemačku, dođemo kod kuma u Minhen, mog Rankovića, Aleksandra. Tu smo korili se u gužu kod policije kad smo išli preko granice, ja i Ranković. Kad vide Ranković, policija ga volela. Kaže, pa, otkud kaže Ranković je umro, mi se smemo. To mu je rekao, rođak. Ajde, kaže, čeraj. Puštali nas. Ranković pošten, da ima 50 godina, 2-3 godine u Cirihu radio, možda dve. I još je u, ima penziju u Nemačku. Pošten čovjek, radio auto, sve živo je radio. Mehaničar specijalan, popravljao auto, a inače je strugar, metalostrugar. A radio je u Americi, to ću da ispričam za mog kuma, a radio je automate u fabrikama hartije, ovoliki su automati, 80 kila teški, koji peglaju i suše papir koji izlazi iz fabrike. E, on je u takvom servisu radio u Minhenu, išao je po celom svetu, išao u Ameriku jednom, pa drugi čovjek ode u Ameriku i napravi švaba. Napravi 400.000 štete. I onda ti iz fabrike ga zovu, ovoga gazdu, samo kaže Rankovića nam pošaljite. Bio je stručnjak veliki. I ovde dolazi on u fabriku papira, u tada bilo, ne znam šta, da li još ima. E, tako, zato sam ga pomenuo. A za Horvata? A Horvat došao kod njega i ja, i Horvat čuje na vestima, na televiziji, bank krau, braubi je pljačka. Aaaa, počeo da šaltuje ovako, vole auta da vozi i da krade, sirotinja. Majka mu radila kao mnogo poštena žena, a radila mu u generalnom štabu kao čistačica. Jadna Viktorija. Dođemo mi kod nje, dobro si mi sine, deca, dobro, evo, juče smo Ljubi odnijeli panju u Požarevac, a dobra deca, panje paket, u zatvor. Ja i žena stavno pričamo, zajebavamo se. Bio sam sa ženom. A ja dođem, kad sam Ljubu odvedo kod nje, kad dođem, evo, sićo, za tebe sam skuvala kokotana, pevca, zato što si mi Ljubu spasio. I tako, šali se mi s njom, šta će jedna žena, sirota, poštena. I, gde smo stali s Ljubom? Dovezo ga gore, odvezem ga u Stuttgart sobu, znam da Jugović imaju sobu, neko je držao kod iznajmljivali, ima ih 10-15, ima 300 godina robije, sve gori od goreg. Ostavim ga tu, da noći, nisu sve u stan da ga vodi. Ostavim ga tu, posle dan, dva, odvedem ga, imao brata u Nürnbergu. Neću da pominjem ime, no zna se ko mu je brat. Gore pošteno radio, varioc, vrhunski. I tu je sad, vozi sportsku mešku u penziji. Stalno se slika koje kuda, po scenama nekim, po morima, Turskoj, Grčkoj, ne znam još gde. E, da ti kažem, koliko sam obišao od 5000 puta Evropu, kad bi se ja slikao svuda po gradovima i crkvama i muzejima, ja bi imao dva šlepera slika. To sam ženi rekao pre neki. A šta je sa Ljubom bilo? Idemo, Ljuba je dalje, idemo. Ljuba je otišao u Nürnberg kod brata. Posle par meseci napravio pljačku jedne banke, uzao 17.000 maraka. Periferija Nürnberga, jedno malo mesto. Znao sam kako se zove, radio se tu, radio aparati, se pravili u tom mestu, proizvodili za kola. I tu nije pao. Potrošio, posle par meseci, ponovo u istu banku dođe. Uhapzi ga policajac, taj isti policajac ga brani na suđenju, kaže, imao je, kaže, metak u cevi, nije pucnuo. Branio ga, to je plus. Ležao je tamo, 8 godina je dobio, u Straubingu, gde je Giška ležao, ležao i on, ali ne u isto vreme. To je najgori zatvor u Nemačkoj, u Bajernu. Tu su doživotne robije, u tom zatvoru, doživotne, najviše doživotnih. Izašao je u svoju kuću, došao, ležao je nešto ovde malo, za tu kaznu što je imao, izašao, trčao je svaki dan od specijalnog suda do Milošovog konoka, u kratkom šorcu, i zimi trčao.
Bio je sportista stvarno, za sebe, vodija računa. I bio je humanista veliki. Skupljio je mačke, hranio kerove, imao par kerova, mački tu hranio. Išao s starcima, donosio lekove, kupovo. Išao lekove, hranu i ostalo. Baš je imao dušu. Kad dobije paket u zatvor, on podeli sve odmah. Odmah podeli. Nije bio cinkaroš. Najopasniji policajac u moje vreme bio je ovdje u Beogradu. Sijema Maksić i Mita Ubica. A što bi ga zvali Mita Ubica? Da je dobar. Zvali bi ga maneken. Ili glumac, ne bi ga zvali Ubica. Idemo dalje. Oni su išli, taj Sijema Maksić je išao na bugarsku granicu da bije šofere kad ih uvate u švercu i ostalo, da priznaju šta je bilo još, pokraj toga što su našli. Čudo je bio, bio zlikovac. Na mene je vadio pištolj, rekao, nemoj više na mene da si izvadio pištolj. I se, klonili su me ove policajci, pošto su videli na paradi da sam boksovao, da sam bokser. Da, da, ovi po Terazija su nisu poštovali posle. Mnogo više nego pre. I ovi s Terazija. Da, tukli Ljubu, inspektori, ubijali ga tamo negde, uhapšen, i naiđe Sima, nije bio Sima tu. Je li, kaže, što ga bijete? Pa kaže, ništa neće da kaže. Nemoj da ga bijete, kaže, njega ili beto, on isto, pustite, kaže, dečka. Pustili ga. Poštovo ga Ljubu, ovaj Maks, Maksić. Sima Maksić. I tako da ga nisu ubili. E, to je s Ljubom. I dolazi u kući, kod mene, tu ga mi častimo, kad svrati, kad trči. Častimo ga, išli smo mi kod njega kući posle robije, ja i ova nova žena. E, žena bila na Dušanovcu na pijaci. I autobus stajao na stanici i pošao. Ljuba nju nije poznao. Vidio da ona ide za autobus, potrčala. I on trči i stao pred autobus. Stanite, stanite, raširio ruke ovako. Stanite, kaže, gospođa duđe. I moj duš, čovjek. I stao. Posle žena mi pričala, a nije je poznao, ona mu se nije javila, nije spela. Bilo je sramota. Posle ja njega napadne par dana. Jel je rekao Ljubo, što ti, kaže, moju ženu napadaš, udvarao si joj se. Nisam se, i kaže mu, nisam sile, nisam, plašio me se, voleo me i plašio se. Nisam, kaže, sile. Ma rekao, šalim se Ljubo, ustavio si autobus, to je bila moja žena. Rekao, jo, jesam, kaže, i to je to. To je kraj od Ljubi. Umro je. Umro je. Ja odem na sahranu. Taj njegov brat petljuje s papirima. Nemačke tražuju papire. Maskatirali ga na granici i nije stigao na sahranu. A ja, bilo Hrvat, pošto je Hrvat poreklo, Hrvat i hrvatski pop, bilo je jedno 15-20 ljudi i ja, pošto nema nikoga, a meni žao, imao sam para. Majka mu umrla. Brat nije stigao iz Nemačke. Rekao, ja ću da vas vodim u restoran, sve, rekao, na ručak, i onda neko se kaže, to je završeno, kaže, pripremili smo, kući smo bili, na ručak, a i stigo i taj njegov brat, evo, neću snima se, da pomenim ime. Tako da se to lepo završilo, ako je lepo sahranjeno. Čekaj, a kako je, šta je njemu došlo u glave, u stvari? Šta je? Ljubi. Šta mu je došlo u glave? Glave? A imao je povredu ovde, na glavi imao je ožiljak, sudar i on imao povredu. I došlo mu u glave, stigao, ne znam ni ja šta je, od čega je umro. Ne znam, imao je godina, ali umro ima 10 godina, ja mislim. A bio je mlađi od mene par godina, 3, 4, 5 godina možda. Ali bio je, imao je dušu čovjek, stvarno, jeste lopova. Ima je među kriminalcima koji su van kriminala, imaju dušu. A sada čujemo za priču kako je bilo kad se zakačili sa Arapima, Giška je bio toj priči. U Ženevi, to nije snimljeno onaj kafić, to nismo snimljeno, to svako priča. Vidi, odveo sam jednog džeporaša u Ženevu, taj džeparoš, odavde iz Beograda, imao sam novu mečku, 123-ku, tako sam bio. A da ne zaboravim, vozio sam i Charles Aznavoura, dva koncerta, od najvećeg ličnosti. Da ne budem se samo lopove vozio.
Šala Zavura na koncert u Kruševac i Niš, dva dana. I u Kruševcu, mislim da je bilo, na stadionu, a možda i u Nišu, ne znam. Pratio ga Peše Sriba, u pratnju, pesmu. Imaju bunde žene. I sad jedan dvometraž, matori, penzioner, ili je vojni, policijski, oni se uvek tamo guzili na parking, dozumiju pare, malo im penzija. I on hoće da uzme za garderobu, da ostave. A Šarla Zavuru, a ženama tim, pokrali garderobu, bunde, negde u nekom gradu, u državi, ne znam nija gde, ali kaže da su, i ne da nikome više, na garderobu. I ja prevodim sa Šarla Zavurom, govorim nemački, on zna nemački. Da je čovjek pokraden i prevodim ovom mamlazu od 2 metra, da čovjek ne da bunde. I on uporan i dalje. Aj, rekao, daćemo ti pare za jebi bunde, rekao čoveče, pusti bunde na miru. Daćemo ti, časit ćemo ti. Ja s moje strane govorim. I tako nismo dali bunde. Njega sam vozio, prodavao sam, da ne kažem se družio, sa Pavarotijem, nisam se družio, neću da lažem, ali sam mu prodavao jahtu. Jer moj, kad je umro Pavarotti, imao sam Italijana koji je držao magazine garderobe ekskluzivne, koje sam ja izvozio za Tokio, Frankfurt i Moskvu. I uvozio u Srbiju. Za mene. I prodavao sam jahtu. Čak sam je prodavao preko oglasa ovde, u Beogradu, i bio sajam nautike, išao sam i na sajam, izlepio slike i ostalo, i Pavarotti sedi u jedna slika, imam još uvek slike te, imam oglašćenje. Ja nisam je prodao, bila 170.000, marke su bila, ja mislim, ne, evri. I plus, posle si išao na 140, nisam je prodao, ne znam šta je bilo, ne znam se da gadam šta je bilo, zovem ga u Italiju, ne javlja se nikom, možda i umro, imao je slab stomak, vodio me čovjek na ručak često, dolazi u Metropol tu pred mene, pre nego što sam ga upoznao, u kasino, pričam, kocko, Luči, daću ti drugi put, zaboravio sam vidjeti kartu, postupno sam, gde se vodim u Italiju. A za Gišku nam ispričaj. Giška i njegova tuča sa Arapima, i ti si bio. Sa? Jesu Arapi bili, ko je bio? Kad se zakačio Giška, pa je hteo on sam sve da ih bije. A, sa Arapima, sa Arapima. U Ženevi. Bilo je, prvo je ovo da ispričam, da je bio saralište Jugovića, odsedanje, kafić pokraj stanice na 40-50 metara u Ženevi, železnička stanica, kafić u staklu okrugao, pa jedno prečnika 8-10 metara, i tu smo sedeli, svi komanekeni, sve lopovi kriminalci, a predstavili su se gazi kafeja da su rukometna reprezentacija Jugoslavije. I prošla im fora. A noće su išli na provale mjesto na igraju rukomet. Ili na žep, zavisi kako ko. I tu smo sedeli i Giška bio jednom prilikom, ne znam, i godinu više. I odemo u Mek da pojedemo nešto i tu se zakračimo s Arapima. Bio u podrumu Mek. Pusti, kaže, pusti mene. I Arapi kvarni, hoće nož ili čašu, razbili su čašu, pustite, kaže meni, i tu je on složio, ništa, lepo se kratko završilo i otišli smo. To je to. Ali, hoćemo zatvoru u Trevizu u Giški. Evo ovako. Mene je oduševio Giška, kad sam vozio taksi, tu me kupio. Vozio ja taksi i Giška kod novog bioskopa, sad je star 50 godina, na Voždovcu, gde je stanovo Giška, ja idem noću i Giška stoji u plavom delu, kratko ofšišan, lepko, kluni. Ja stao da ga povezem, dovezem ga do Slavije i daj mi crvenu. Ne, Giška, ja te častim ovo. Ne, kaže, ti pošteno radiš. Jedva, nisam teo da uzmem. I natero me da uzmem tu crvenu. Ne znam koliko je bilo to tada. I onda čuo sam da je u zatvoru, kasnije, kad je pao dole prvu Nemačku, bio 5-6 godina, pisalo u novina, Švabe pisalo da ima 5000 vojnika, nije on imao nikak, imao je ekipu, ali nije imao toliko vojnika i to. Prozvali ga da je opasan, makro, kriminalac, da ima mafiju i ostalo.
i izručen u Italiju za neku pljačkicu, a pobegao im dole negde sa Sicilije, neki zatvor, daleko, ranije. Pobegao im je dole i tražili su ga. I bio u Trevizu. Idem ja, tamo njemu postup prvi put, eno, sve su slike, donijem mu trenerku Trevizo, kako se zove trener, Sergio Tečini, plava, šarena i plava, glavna boja. Imam slike s njim, to ostavim u Daniju i ostavim mu 100.000 lira. I on meni, imam pisma, piše kod doktor. Domaćin Usićević Miloš, tako adresira. Srpskom domaćinu, sa 4 SS. Milošu, najjunačije i najsrpskije ime. Tako mi piše početak pisa. I šteta što nismo dali to pisme i slike i ostalo. Dovom ja jednu ribu iz Srbije, lepa ko manekinka. E, bio on s njom po gradu, tamo, vamo. A u hotelima je dočekivan, kad mu dođe poseta, kao da je Kluni. Toliko su ga volili i poštovali. Gospodin bio na svim gospodin. Imao za sve. U zatvoru poštovan, išao je 25 km daleko u Koveljano mesto, da drogeraše leči u Vozomišu, u tom manastiru. Išao i vraćao se. Znači, slobodnjak, to niko u Evropi nije bio od stranaca, kao on, da dobije tu privilegiju. Idemo dalje. Dovom ja tu ribu, bili po gradu, mi tamo vamo, i sad riba, ja ostao na 20 metara od zatvora, ima staza, kroz zelenilo, do kapije glavne zatvora. Pandur stoji na zidu, gore sa automatom, a on je bolesni za ribu. Znaš, a lepa žena, a on momčina isto, a poštovan tamo. I kad je on ušao i ona se vraća, oni sviraju za ribom. Znaš, pandur svira za ribom, na dužnost. To nema nigde, samo u Italiji. To se završilo. I Giška poginao. Ima knjiga u Giški, on ovako s automatom stoji. Imam ja dve knjige, dve knjige su izašli, sa automatom, ono, ratnija poza. I ja pokažem, ima kafić tamo, gde poseta, čekaju žene, muškarci, za posetu, devojke, žene, od ovih zatvorenika, i ja im pokažem knjigu, da je Giška poginuo. Njih, Pešec je zaplakao, ako mi veruješ, zaplakale žene. Toliko je bio poštovan i obožovan u zatvore. To smo završili s Griškom. E, su ga ubili ili je poginuo na ratištu? Šta ti misliš? Pošto se to pitanje postavlja. Ja mislim da je ubio. Da ga je po znacima navoda neko od naših ubio. Od naših. Dosta. Ima 90% su ga ubili, eto. Da ne tvrdim, nija baš. Pričao mi jedan dečko, drži ovaj, kako se zove, ove agencije za nekretnine. Dubajić mali. A komu je taj Dubajić otac, ili ko je bio na ratištu, on mi priča. Isto. Da je ubijen. Prvo to, drugo, Milovan, njegov sinovac, šta mu je, ne znam, nija, rođak bliži, bio je na ratištu s njim. I kaže da s te strane nije bilo Hrvata uopšte. Odakle je došao metak. Sumlja se na naš. Vidi, on je tero ina tamo sa mladićem. Mladić poručio da skidne to govno sa glave. Ko kad? Da, da stavi petokraku. Da. A on mu rekao, dođi ti general da mi skidneš. Moguće. Sve je moguće. Neću da pričam sad. Ali i mogu. Mogu. Mladiću sam poslao odelo i košulju u Hag. Tražio sam sina i ženu, stanuju, imaju kuću,
kod bazena na Banovom brdu, na jedno 60-70 metara. Tražio sam tamo pola sata dok nisam našao kuću. Rekli su mi da je gore negde, jer on je borac naš, junak, heroj. Evo sad ću da kažem ovo. Srebrenica nije genocid. Genocid je Oluja. Ja su proterali i decu, i žene, i sve, i starce. I još bombardovali ih na putu. To je genocid. Oni ubili su vojnike i muškarce. I još je vozio, ima tamo snimak. Pokupio je žene i decu i rekao, ne bojte se, idete na sigurno. Je li to vojnik pravi? Neka snimaju, neka znaju. Hajde da pomenemo još kako su neki ljudi koje ti poznaješ uspevali čak da lete avionom bez pasoša, da prođu kontrolu pasošku bez pasoša. Vidi, nije to bez pasoša. To je napasovano. To se zove ovakav list dobio konzulata, ako ima divljak pasoš, ili izgubio. To je privremena, da može samo da ode, da ode kući, da. Takav pasovan ima stok. Ljudi, kad seljaci prodaju stoku, ima dokument, poreklo i to. I taj pasovan se čeka jedno mesec dana ili 15, dok konzulat šalje u Srbiju, ko je, šta je i kako je, a to i za pasoš važi, da dobije novi pasoš u konzulatu, onda se mesec dana traje najmanje, dok Beograd vrati ko je, šta je, da li ima poternicu, taka je procedura. Sad oni da ne bi čekali, to oni naprave taj pasovan, kratko, i jedan poznat dečko, džeparoš, bio je u domu, u Kruševcu, a imao metar i 90, već imao 19-20 godina, jer nije oslužio kaznu. Pa i vata i punoletan, pa dalje je u domu. I pobegao im. I šeto po Evropi, mnogo sposoban dečko, i... Jesi mi za njega pričao da je on najbolji možda na svetu tada bio? Da, slušaj dalje. I dolazi on, avionom proteran, šup se zove, šupiran, proteran, što bi preveli. Avionom dolazi na Surčin i sad za drugo se smije pričati, taj isti dečko. Ima dva reda, dva policajca, dva šaltera za pasošku kontrolu, gužva velika, da se brzo završi, pošto ima avionu 200 ljudi možda. I on ide na ovaj red, da prođe pokraj pandora, gde ćeš, kaže ti, gde ti pasoš? Kaže, ko tata? Tata! Okreće se i priđe čoveku na foru, jesi ti Mišin otac? Čovek kaže, nisam. On pređe u drugi red. I prođe. Prođe u drugom redu. Taj isti, šta se smeo? Da, uhrapšen tamo u Leidenu, nekom u Holandiji, malo mesto. On još je njegov drug. Njegov drug. Uhrapšeni i nisu ih zatvorili vrata tamo gde su sobi. I oni izađu i na vrata, napolje, i pobogu ih vide. Gde će, kaže ti? Ma kaže, tražim WC. Pa kaže, imaš u ćeliji WC. I vrati. Zato sam smeo. Mnogo namazan. A čekaj, kako je isto bilo sa bundama isto? A s bundama? To ovaj mali. Mali ovaj Moša. Kukavac. Moša došao u Nemačku, ja ga dovozim u Nemačku. To je drugi čovek, to nije ovaj. Ne, nema veze s tim. Moša. Umre, Aleks Momir, mogu i da mu kažem ime i prezime. Ležao je tu po zatvorima, provalnik, evo da vam pričam nešto, kakvi su bili, bezobrazni, prema pandurima, policajcima. Policajci su vozili Fiće, valjda, ili neki slab auto, a oni ukrali 300, 1300 Fiat. Ne on, nego neki Plavšić Bosanac. Ukrao je trojku i ovi jure s Fićom, slabi auto. I oni stanu i pljunu u policajce i dao gas. Šta su mangupirani. Sad će njega, on se tu narobio i naučio po robijama koje kuda, ne znam, nija da moleriš. I ja ga povedem u pošteni život, da ga spasim.
da mu pomogne, zaposli, može pošteno da radi. I on radi jedno mesec dana. I ne može. Pukne ponovo, počne da krade i razbije neki izlog bundare i uzme 5-6 bundi. Uhapse ga, pita ga sudija, kako je to bilo, gospodine Aleksiću? Kad je drugomožen sudija, ja se napio i išao ulicom i padnem na izlog i pala mi bunda i sudija, i tako kaže 5-6 bundi, padne na leđa. Bilo im simpatično. Da, kaže sudija. I ne, on kaže, potvrdi sudiji. Dobio 6 meseci sam. Bio im simpatičan, malo je dobio. Leže u nekom mestu u Rosenburg, pokraj Stuttgarta. I eto, to ti je to za njega. Vozio sam za Amsterdam, ovo nije za to. Idemo dalje. Hoćemo za Gišku i Ljubu. Da. E, te šetamo ja i Giško bez veze popodne, negde po gradu, otišli. Imao i on auto i ja, ko je vozio, nemam pojma. Nisam ja bio njegova ekipa i to, ali bio sam fan, da kažemo. Voleo sam ga. Bio je poštenjačina, nije grebator, nije ovo, nije ono. I dođem ja tamo, dođem u stvari u Dom omladine. Vidimo Ljubu na šalteru. Naslonio sam. Kog Ljubu sad pomoći? Zemunca. Zemunca. Vidimo Ljubu, Zemunca, naslonio se ovako, sam, i tamo ima 3-4 publike, dole da se ulazi u podrum. Znači, nije bilo naroda. I Giška mu prilazi, ja isto. Nisam ja Gišina pomoć, da odmah se ograniči. Da ne kažem da sam ja neki kao tabator bio sa Giškom, nisam. Nije to moj nivo u to vreme bio. Niti sam ovo, već sam bio stari. I Giška mu kaže, pristojno, drago, Ljubo, i kaže, ovi, samo što nije rekao izvinu, a možda i rekao. Ovi tvoji mi prete da ćeš da me biješ, da ovo, da ono, ne znam, nije stalno, evo ja sam tu, kaže. Ako hoćeš da se bijemo, Ljubav kaže, sad sam, kaže, izašao, sve fino. Sad sam izašao iz Murije, kaže, nisam ni spreman, kaže, mnogo. A kaže, što bi se i tu ukljikaš? I tako, baš, još su pričali nešto lepo, gospodski, baš oduševili me. Nije sileđijski. I tako se završili, prijateljski se rastali. Ja verujem da se više nisu ni videli. Eto. Znači, oni se nisu nikada tukli. Ne, nikada. I nisu imali neke akcije jedan protiv drugog i ostalo. Ne, ne. Čenta i Giška jesu u CZ-u. Još deset, da li su, ne znam. E, da ti pričam ovo, da ne zaboravim, za jednog šanera matorog. Da objasnim u publici šanerici što kradu garderobu po radnjama. I druge stvari, ajde. Bio neki Sloba iz Švedske, od onoga stric Petrovića Bojana, kako se zvao Petrovića otac? Vlasta. Vlasta, saveznik. Saveznik. Savezni policajac. Da. E, on je bio u Švedskoj, živeo i malo je bio čaknut. Vidim ga na svakim sakranama, na grobljima i to. Moju ženu izljubi na groblju. Visok 2 metra. I ukrao u Švedskoj smrznuto pile u samopozluzi. I stavio ga po šubar. Dok je došao u redu da blagajne, padne u nesvijest. Podgleda. E, to je istina za njega. Nije baš neki šaner onda. Ba, nije. Da. A šta je bilo sa Čentom, ovo što si počeo da pričaš, Čente i Ljuba? U zatvoru ili šta? A, ne, Čenta i Giška su se tukli. Čenta i Giška, da. Tukli su se gore u CZ-u, došao je Crven, Giška, tukli su se, Čenta je znao da su, ali nije mogao sa Giškom zato što je teži 20 kila, 30, u mišićima. Nije mogao, nikako. I tako da niko nije rekao Čenta, Ljuba, Giška, da je ga tuko, da ovo, da ono, tako sam čuo. Nisam ni video, ni bio, ali čujem od drugih
da se nije falio ovaj Giška, verovatno ga tuku. E, evo za Ćenta. Ćenta za vreme rata stanovao u hotelu Jugoslavija. I mečka sportska parkirana ispred. Naiđe direktor bio direktor Metropola i Jugoslavije. Prvi čovek kod Mire Marković, ne mogu setim imena. Direkt, ovaj, na fakultetu je predavao, i sad verovatno predaje ako nije u penziji, ovaj, ekonomskom. Bio jaka zverka, broj jedan, kod Mire. I na ilazi direkt pita Ćento, ne znam Ćento. Čije, a Ćenta bio tu, slučajno stavio. Čije, kaže ovo, Mercedes ovde, ko ovde stao, na vrata skoro. A Ćenta kaže, moj, pa šta? Ja sam, kaže, direktor ovog, ko si, kaže, ti, pitan Ćenta. Kaže, ja sam direktor, kaže, ovog, kaže, hotela i Metropola. A Ćenta kaže, slušaj, kaže, Đukilo, izađem u šamar. Kad sa mnom razgovaraš, da izlaziš šuke iz džepova, a ja sam, kaže, direktor Evrope. Ja sam, kaže, Ćenta. I direktor Evrope. A zađe mu šamarčin. Kaže, Đukilo, da izađe šuke iz džepova dok sa mnom priča. Tamo je visio. Znači, niko nije mogao da ga obuzda. Niko. Poginuo je, ubio je Amerikanac, boja, tako se priča. Sa Majom, ovaj, da, Pavić. Da, s Majom. Da. Cecinom kumom. Cecinom kumom. U Francuskoj ulici. Pomagao sam Markana, bio sam dobrotvor, kako se kaže, humanista. Da, ne znam, donator. Donator, bravo. Donator za vreme rata, imam sve zahvalnice, imam zahvalnicu od Arkana, imam zahvalnicu od Giške, imam od ovoga što je, dao sam 1000 maraka ovome u Nušićevoj, onaj pisac, kako zove, umro je. Š. Da li je š? Umro je pre par godina, a volao da kocka isto. Sad ću ženu da pita. A nije ni važno, ajde. Setit ćemo se posle, da. Da. Dobro. Samo da kažem, tu sam njemu dao 1000 maraka, ima priznanicu za izbjeglice, sve za rat. Arkanu 1300 maraka. Jesi ga upoznao? Koga? Arkana. Arkana? Pa znaš šta kaže njegov čuvar koji mu stavio pred vratima, Miroslav, 2 metra iz karatista, ima ovde izgoreno, iz Mostara. Došao posle kad je Arkan poginuo i to, došao kod mene kući, dole pio kafu i to. Ti si, kaže, jedini kod Arkana vrata otvarao nogu. Bez kucanja. A Arkan je obožavao. Imao nekog Mirka Šize, bravo. Volao ga. Alkoholičar i mangu bio. Volao. Ćenta i Ljuba mu plaćali mu avionsku kartu da dođe u Frankfurt da se smeje. Eto. On prokocka avionsku kartu. Prokockao. I riknuo Arkan u Zagrebu, a ja bio 10 godina razveden. U to vreme razveden. Bio sam 10 godina ukupno. 70 i neka, ne znam. O, 90 neka. Ovaj, nije još počeo rat, uhapšen rat, a ovaj Arkan, tamo u Bosni negde, na Uni, gde je, ne znam, nija. Da, da, u Boru, na Uni, da, da, u Hrvatsku. Ovaj, a pre toga sam bio s njim odličan. Oblačio ga. Neke tabice smo namontirao na auto, kada je došao i švedske tek, novi Mercedes, i vozimo se ovaj, Kumodraškom i svemo, Kumodraška, Vitrenovačka, on peva nešto od Olivera Mandića, i na crvene ulazi mrtva vlada, polako vozi. Ja se začudio, ovaj, tada sam ga tek upoznao skoro. Ko je ovaj zerka, rekao, čoveče, nisam znao ni za DB da radi, ni ovo, ni ono. I ja u krizi, ovaj, nervozan, bez žene, sam živim u kući, novoj. Bežim iz kuće, ceo dan po gradu, dođem noću u 2, da prenoćim samo. I razgovaram ja s tim Mirkom Šizom, prijatelj dobar od Arkana, a još nije rat. Rekao, znaš šta Mirko,
ja bi išao Arija da otmem onoga Kuharića, za njega će da ga puste. A Mirko kaže, slušaj sine, to što si sad rekao, birat ćeš vilu na Dedinju. Nikad vilu, platio mi Arkan na Svetom Stefanu ručak. Platio, ne znaš. Znači čuo je. A ne zbog toga, ne zbog toga, platio, on voleo on da časti i to. I pomagao ga ja, pomagao, novčano, davo, i došao, dole imao on prostorije iznad Partizana bioskopa. Četvrti sprat, stranka mobila. I došao ja dole, on mene donio mu šest kompleta, imao devojke neke radile kod njega, šest kompleta mu donio. Kupio on šest. Ne, kupio šest, više sam donio. Pošteno me plaću, uzao sam mnogo para. On je drugima, ja njemu. I šapuće on me na uvo. A ceo da zvrji da je sa cecom. On krije. Kaže, slušaj, imaš, kaže, nešto za cecu, ali da niko ne zna. Imam, reku, Valentino, tašno, 2,5 miliona lira. I 2 filena kompleta, reku, da bira. Pošto, reku, tašna 5 glava, 500 maraka, a ovaj 200 kompleta. Odnesi, kaže, Saši, Sale, dizajner, arhitekta koji je kod njega radio kuću. I bio još jedan Boban, mislim da se zvao isto, dizajner, arhitekt. U to vreme pravio kuću. Odnesi, kaže, gore, daj savet, daću ti par. A znaš zašto pričam, sad začuš. Nisam ga vidio 5 meseci, bio pošten prema meni, nisam ga jurio za par, imao sam par. I ja u Maderu, tamo se skupljali, ima ih 10 oko stola, 7-8. I ja stvaram, a gde si, kaže, ti čoveče, si ti živ uopšte, kaže. Nema te, kaže, a ne znam da mi duguje. Ja, pa jesam, a mislim u sebe, prećeš ti da pogreš nego ja. Tako i bilo. A ne smijem da mu kažem. Na rat, počeo rat. To je vreme bilo za vreme rata. I ja mu šapnem, duguješ mi, rekao, 700 maraka. A on kaže, zašto? Pa rekao, za cecinu, tašno i komplet. Ja, kaže, to i zaboravio i za džep. Iza i lovo, rekao, amnestiran se. Imam u glavu, amnestija, rekao. A to je to. O čemu ćemo još? Ašanin. Ašanin. A nisam, to nismo pričali. Došao ja u 12.1 noću, skupljali se elita i kriminalci i ovi umetnici, pevači, glumci i ostali, svi dolazili noć tu. Preko puta Arkanove kuće. Paladijom. I stoji Arkan i Mijović, poznati Baraba iz grada, ubijen je negde na semaforu. Slavko Mijović. Da, Slavko. Zovu ga i piju. I još ne znam kako beš ima nadima. I to ću još nešto, upomeni me za njega, za krađu. U restoranu Užicu. To je vrlo važno. I stoje njih dvojica, dolazi Ašanin sa džipom. I silazi od ozgo, Aršanin iznad parkirao 20 metara, džip 15 iznad ulaza. Tu su drva, debela, po 50 cm, 40 prečnika. I prilazi njima, kaže, koji ste, kaže, vi biznismeni i mangupi? Brojite koliko će. Kome kaže? I Slavku i Arkanu, ali uvedljivo. Koji ste vi, kao meni da govori? Ili nekom klošaru na ulici? Koji ste, kaže, ja se iznenadio. Meni nije bilo prijatno. Koji ste, kaže, vi mangupi, prijite kafe, koliko će da vam kupi, limunada i ne znam čega, kaže, ja sam za vas gazda, milioner, kaže. Ja sad, kaže, ovaj džip mogu da pustim, da razbijem, kaže. I ode i pusti džip i udari, naslovi se džip. Šta pusti, izbacio ga iz brzine. Iz ručne, šte ga ne znam. Da, pustio da se slupa. Ne znam da li je bio u njemu, davno je bilo, ili ga pustio onako da udari u drvo. I usta i se džip za drve, tamo je odošao unutra i on za njima, ja beži kući i to je to. Ali... Znači nisu mu to zamerili? Oprostili.
znaju da je vredan čovjek, da je pošten, da je drug, da je krimos. Znači, on je bio dobar s njima inače. Dobar bio s njima, dobar, drugim bio. Ovaj. I, slušaj, bio je jedan Vele kod Arkana. Radio kao konobar. I volao ga Arkan. Tada je bio kad mi je platio ručak s Arkanom na Sveti Stefan. Arkan tad mi je platio ručak. Ovaj. I pio Vele sa nekim Mijovićem drugom. Užiš. To Vele koji je bio ovde gost? Đurović. Da. Možda je bio. Jeste, bio. Ne znam. Da, da, da. Ne znam. Ovaj, bio Vele tu, pio sa Mijovićem drugom, tražio mu 100 evra. Bio grebat 100 evra na zajam, ovaj mu nije dao, pili su i dalje i ukrade mu 1000 maraka. Marke bio. Ko kome? Vele tome Mijovićem drugom. I žali se Mijovićem drug Mijoviću. Ovoga nigde nema. Pita me Mijović, je li, kaže, mene, je li vidješ ono Veleta negde? Pa ako vidio sam me gore resora, ne znam kako zovemo, doženja na Crvenom krstu, kaži mu, kaže, ovako, kad ja budem našo, kad ja budem bio, bit će mu, kaže, ko da ga konj kopitom udara. Kažem ja Veletu, ma jo, kaže, laže, nisam mu ja ukrao ništa, ništa. A taj Vele bio je na grobu kod Arkana, možda godinu dana, čuvao grob kao spomenik. Ovaj, ja Slavku vozio gore, majku. Dolazila mi na Slavu, majka. Eto koliko sam bio na Sarkanom dobar. Dolazila mi ona je princ Krofe, deci donosila. Ovaj, znači, ja sam njoj išao na Slavu, posle pogibije. I ona, ovaj, meni dolazi. A zašto sam... A da. Za Velet. Da. Zaposlila ga ona. Negde posle. I on tamo pokrao nešto i to osramotio. I isterali ga. Ali ima druga priča. A Slavka mi pričala pokojna. Vodio sam je na... Nije grebatorka bila. Ništa. Neće. Nije dalo ništa da je kupi. U centar onaj gore. Kako se zove? Kod carine. Kod carina, Bežaninska kosa, gde nije, prema aerodromu. E, tu sam je vodio da kupovinu. Neće ništa da je kupim, ništa neće žena, ovaj, poštena. Ima ponos. I, ovaj, nešto drugo sam počeo da pričam u vezi. Treba da kaže Slavka i za pljačku. U Užicu. A, da, to sam završio. A, da, i ona ga zaposlila posle negdje u Velet. I on nešto je napravio, zlo neko i pobjegu. To smo završili, znači. Da, znači, Jašanin je bio tako... I bio ime. Bio ime. Poštovali su ga u gradu. Tuko je se, ovaj, s nekim, ne znam s kim, ali stoji jednom pred onim palasom, on. I još dvoje, troje. I jedan sed liči na Dragana kapetana, a ja na 15 metra od njega. Dođi kad je stičio, dođi da te upoznam sa kapetanom Dragana. Nije kapetan, to me zajedno. A ličio mu pa mu simpatično bilo, da. Liči, teo da me uvali pušku, ali nije. Pomenuo si isto Gišku, pomenuo si mi da je sa Šijanom imao neki spor. Imao je neki spor, Šijan je ovaj... bio veliki gospodin. Žao mi ga što je ubijen mnogo. Više od mnogo drugih. Veliki. Vidao me sa Giškom. Nije mi ni znao. Poštao me poslije kod da sam ja i ocan se da. I na moru izljubio se sa mnom i Svetom Stefanu. Tu mi je ostala uspomena. Više ga nisam vidao. A baš je bio gospodin. A šta se desilo s njim i Giškom? Koji spori? Pa ne znam zbog čega je bio. Da ne lažem i da ne pričam na pamet, nešto je ga Giška opomenuo, da li ga udario šamar, da li nije, to ne znam. Ali u ono vreme se pričalo da mu udario šamar. A gde je to bilo? U Pančevu, baš zato sam pomenuo tu diskoteku. To je bila diskoteka Excalibur. To ne znam. Da, da. A nema ni jednog živog, nema... A ima... A ne, Škorpion, Škorpion diskoteka je kod hotela. Da. Deo hotela je bila. E, ja sam vozio Škorpione. Auta, 3-4 sam imao. Slikali me u Amsterdamu, bio mi išara, one trake bile popularne sa strane auta.
baš mu lepo stajale, on dugačak, na vrh vrata, s obe strane. I neki spot su Engleli snimali u Amsterdamu i slikali, ja posle vidim u spotu moj auto, nisam ni znao da me slikao neko. A kaži mi, pošto smo pominjali još neke, ti si njih vozio. Vozio si ih nekad i daleko, išli ste i u Strasbur, jel tako? I preko granice i daleko. Da. Došli mi ovaj, iz Ženeve. Vozio sam jednoga, imao je ubistvo u Beču, da pominjem ime, da ne pominjem ime. Ovaj, kažu mu ja, popularan si u Jugi, kao da si glumac filmski. On se smeje. A drugi koga sam ja vozio za Ženevu, kaže, hteo da te ubije, da kažemo Dragan, ali ja sam te spasio. A nije, laže ovaj, možda, što bi me ubio. Ovaj, i idemo dalje. Došli mi u Ženevu, u Ženevi, jer sam pričao kafiću u Ženevi. Kako izgleda tu? Nisi. Nisam. U Ženevi kafić jedan, pokraj stanice, 50 metara od stanice, sav u staku. A to si pričao, da, da. Ima tu. Da, da, kao rukometaši su došli. Da. Znači, to je bilo još ljudi koji su išli, ovaj, koje si vozio u Strasbourg na utakmicu, je li to? Bilo. Ovaj, i tada kad sam dovez do toga tamo, došao i taj, što ima frku u Beču. I sad ima utakmica, ima džeporaš tu, P6. Ja vozio ovog mog za Strasbourg, Barcelona igrala s nekim finale, šta je, ne znam, nija. Ovaj, i dođeo mi u Strasbourg. Ja i ovaj iz Beča, što je u Poternici, sedim u kafiću, ja nisam krao, a on možda i jeste, ali nije smeo da ide, čuvali ga, ostao u kafiću. Sa mnom. I tačno znam, sećam se ko sad, mučenik počeo da sedi pomalo, u ono vreme. A bio je mlad. Bio je dobar momak, bio je strah i trepet u Evropi. Ovaj, i otišli oni u Strasbourg, i ja išao u Strasbourg, i ja i ovaj ostanem u kafiću. Ja nisam to rekao. Ne, a što su oni išli u Strasbourg? Ba, išli do džepare, na utakmice. Šta, da džepare na publiku, kad publiku. Ulazi na stadion? Ne mogu gole futbalere. Da. Publiku, u guži. Dok se zanesu u uvijanju, neko za vreme sedanja, džepare ili stajanja, a neko na izlazu, kako ko, ja ne znam. I računali na gužu, na izlazu. A, i kad su se vratili, ljuti koguje. Kaže, neke velike kapije, sva je, kaže, publika izašla za minut, kaže. Ništa nisu znači, džabe išli. Znači, bilo, da. Ovi se izjurili posle utakmice. Tako, oni su odšli, ta ekipa njihova, za, kako se zove, za Pariz, a mi smo otišli za Ženevu, nazad prema Beču i Beogradu. Ajde nam ispričaj o tom čoveku koji je u Beču bio u toj nevolji. Šta je još on radio? A da znaš. Pa išao je sa popom, pokojni je pop. Držao je pop taj posle rata, ili za vreme rata. Držao je ove domaćice. Domaćice držao u Pazovi, noćni klub, Ruskinje, Ukrajinke. A taj pokojnik mu je čuvao leđa po Evropi, pošto je opasan čovjek, bio je kocka, taj, njemu mogu pomenuti ime, pop. Ovaj, pop je kocko, dobar je kockar bio i prevarant, a je bio dobar čovjek ovako. A ovaj mu je čuvao leđa opasno. Jesmo pričali za Amsterdam ubistvo, nismo? Ne. Hoćemo to posle ovog. To sam rekao već. Eto, to je radio. I hoću stalno kaži ime. Taj iz Jugoslavije, da. Da, iz Jugoslavije. Ali bio je cenjen, bio. Voleo ga i Ljuba i Čenta, bio im je drug. I tresli su se Bosanci od njega, kad dođe gore. A učestvo je u ubistvu jednog dečka, jednog su ranili. Mogu da pomenem imena tog što su ranili. On je živ, ja mislim, Mali se zove.
Brat mu je jedan glumac, Bulić se preziva, Mali, Mali se preziva, Mali mu je nadimak. Ovaj, bio sam u Cirihu, u kafani Jugovićkoj, pa da kažem Ustaška, ali bio je taj stvarno Ustaš, ali mi smo išli kod njega. Išli smo kod njega. Ovaj, kockali, šiptari sa tim iz Sarajeva i nešto se zakačili. I ovaj Mali što je bio najjači u Sarajevu, tako reći. Ne, braća Todori su bili najjači. Taj jedan je tu kod Čentu. Ovaj, živjeli su u Mladenovcu, jedan je umro, ja mislim. Upoznao sam, nosio velike dioptrije naočare. U restoranu Užice sam ih upoznao. Jednog. I ovaj... Ja sam stao, zaboravljam. Pa ništa, počeo si da pričaš za ono što se dešavalo sa ovim čovekom iz Jugoslavije. Da, da, da. Hoćemo da pređemo na Amsterdam. Ovaj, za Amsterdam može. Može, evo ovako. U Amsterdamu. Upucao je neki Lačko. Lačko je upucao Čento. U kafe Silvia. Na Rembrandt Play. Znači, Rembrandt plac. Ko Silvije, gazdarica bila Silvija. Ja nisam bio tu. Ja sam bio u Cirihu, tada. Ovaj, pitam ja posle, trgovao sam ja sa tim Lačkom, bio mi odvratan, ličio na tog policajca Maksa, Maksića, Simu, a Maksić je Sima imao džukačku facu. Bio je bezobrazan, drzak prema lopovima, baš bezobrazan, to koji, i kad ne treba da ih tuče. Bio je kralj u gradu, kao Arka, eto. Ali u policiji ovaj. Ima odrešene ruke, sve da radi. Ovaj, i Lačko, pitam ja ko je Lačko? Nekoga. Govore, zaboravio sam koga. Pa kaže, ti si ga otjerao, kaže, u pičku macu. Evo, stvarno, znam, sećam se. Nešto se kučio tamo, vamo, oko trgovine, mršiš u pičku macu. Ovaj, bio sam jači od njega. Mogao sam, bio sam i mlad. Nisam dao na sebe. I ovaj, i skupili se Beograđani, ima i 10-15. Ajmo, kaže, siću u 16. Ja išao s njima u 16. I kad se vidio šta, kako zlo premaju, da će ove da biju, da ubijaju, ja pobegnem od njih. Odem ja od njih i vratim se tamo da znam da će ja doći, da dolaze ovi Bosanci, da kažem. Dolaze smo i mi i oni, zajedno. Družili se. I sedeli mi tu, pili ja i pop, taj kockar, kad evo, počinje pucnjava i briska, čujemo na 30-40 metara. I mi zapalimo. Odatle uzmemo stvari, ja blizu stanovu u hotelu, uzmem stvari. On ne znam šta je uzao, da li je uzao. On je bio svetski putnik bez ičega. Uzimo ove pare drugima na prevaru i kocku, ajde. I ovaj, za Belgiju. Posle smo zvali toga, prijatelja njegovog, što je ga čuo, stalno će mi izleti ime. Ovaj, dao meni da ga zovem, bio zakačio s njim nešto. Kaže, mi smo već u Parizu. Ovi što su pucali, za njih priča. I to je to. A ubili su jednog, neću ni ovog što je ubio da pominjem. Ubili su jednoga Bosanca i malog su ranili, da je najopasniji, tako rade ovi odavde, pa ni stomak. I nije umro, ostao je živ. Sretnem ga u Bolonji, tog malog, valjaju šibici Bosanci. Ovaj, desi, rekao mali, stare, dobro sam, mene za malo nisu ubili zbog toga u Veroni. Čuli da sam ja bio s njima, nisam bio s njima uopšte, mislim, ja sam ja bio s njima, ali nisam bio u... kad su napravili zlo. Ovaj, i drugovi su većinom bili. I ovaj, šta je bilo? Spavao ja u Veroni,
živeo u Veroni, posle možda godinu dana, i bio u hotelu. Verona se zvao hotel, ostanice, glavna ulica, jedno 200-300 metara, i sad ja duvatim nekoga, bosanca, da spava, znao sam ga, spavao sam, ja bio pun para, lanac, čuda, on to vide. I dođu drugo veče, oni meni upadnu u sobu, a on je još tu spavao, čini mi se, ne znam, zaboravio sam. S nožom daj par, kaže, skide lanac. Ja skočim na krevet, uvatim se za prozor, rešetke ne mogu da skočim prvi sprat, a rešetke plus. Skočio bi ja s prvog sprat. Derem se, čuje se na kilometar. A juto, help you, hilfe, na tri jezika urlam. I dođe portir. Čuo. I spasim da portir. I sekli bi me možda. Ali ja se popao, rekao, branit ću se nogama, jer je po nožu, po nožu. I spasim se. Tu sam frku jedinu imao u životu. Tako veliku. Od kriminalaca, mislim. I vidim ja sutra, dođem ja tu, uzmem, ne znam zašto sam došao. Odem i u drugi hotel spavam, nađem mesto, dođem kod gazdarice i to. Ispričam joj šta je bilo. Ona nije bila gazdarica, bila lepa i ja slao razglednice, znam se da me, znaš. Na talijanskoj napišem, samo mislim na nju, sad sećam. Dve reči, dosta. To smo završili. A da, mislili su da sam ja učestvovao to, a nisam učestvovao. Nisam, ništa s tim imao. Ništa. Znači ti nikad, ti bi ih i odvezao, i dovezao, i bilo je kada bi ih i morao da ih ostaviš, jel tako? Da pobegne. Ali nikad nisi bio u toj priči da si ti učestvovao u tome. Nije takvih frka bilo. Nije, bežao, nikad ih nisam ostavio nikoga. Zato su me i držali, što sam veren bio. Mogli su se, računaju na mene uvek. Imao sam srce, i znanje, i glavu. Mozak. Nisam bio glup. Borisa Petkova vodim za Ženevu, možda je bio u bekstvu, ne mogu da se setim. Prvo da ti kažem, izvini, što kažem ti, a celo vreme biće ti. Pa na ti smo. Da. Znaš kako sam ga upoznao? Ja i jedan moj drug taksista, ja nisam taksirao tada, još sam bio u Nemačkoj, idu dvojica na autokomandi, a mi na stanici autokomandi, ide dvojica, kaže, vidiš onu dvojicu tamo, jedan ogroman, jedan mali. Kaže, oni će biti gazda Beograda. Ono, Boris Petkov, ošišan, klima za Giško. Njih dvojici, i tako je bilo posle. I Gišku sam vozio za Ženevu, znao sam oca, pošten čovjek, stolar, pravio je onaj, kako se zove, da se kocka, rulet. Taj je pravio on, bio dobar, vrhunski stolar. I voleo da popije, on ga, Boris ga je ubio sa ponašanjem i robijama i čuda. Bio sam mu 10 puta u posti u Beču. Vodio sam oca i majku u Beču. Dugo mi 4000 maraka. Ja sam imao frku u Italiji, nisam mogao pasoš da produžim. Vizu u stvari. Vizu, bilo ratno stanje. I ja ga zovem Giškinu sestru Slavicu. Javio sam telefonom, mogu se javiti to sve. Evo ga, znaš ko mi je ovde? Kaže Boris. Daj mi ga, rekao. Daj, rekao, Boris, ne mogu da idem u jugu, pošalji mi ženi, odnesem bar 500 evra bilo. Evra. Marki. Kaže, odnijeću te, ali neću ni s kim, kaže, da nosim, pošto me bije glas da napadam žene od drugova. On napao ženu od onoga Bojana Petrovića. Ja mislim da ga upucao Bojan, čini mi se. Zaboravio sam. A, oni su imali frku zbog toga, tako se priča. Istina živa, ja mu bio u bolnici odmah posle toga. Bio sam u bolnici kad ga Brana upucao iz Slavije. Ja sam mu došao isto veče u bolnici. To je kad je došao na Giškinu sahranu, ali to? Da. A šta je on, na kraju on je umro, eto,
overdrive, overio, a šatra srce, ispiranje na VMA i umro. I zovem ga ja, i nije otišao ko žene, niti odnio pare. A 4000 mi dugovo. I ja dođem iz Italije, posle par meseci, jer odem kod njega, što žen? Ja, kaže, zaboravio, bio sam u gužvi, bio ono, i prodao mu ja neku, imao ženu lepu, bila je profesorka, da ne kažemo, dakle, sada ne opiram, znaju to mnogi, nije žena, devojka, živeo s njom. I kupio je robe, mene čašćava 100 marke ili evre, ne znam šta je bio. Evre. A rekao, ne vidi mene čašćava, vrati meni dug. I digao ja ruke od njega, ljutkog ulja. Pazi, na postu mu bio 10 puta, pakete nosio u Beč, on mene pali. Zovem ga posle 3 meseca u jesen, a vidi kako Boga ima. Javlja mi se devojka, mogu dobijem Borisa? Kaže, Boris je umro. Kad umro? Kaže, večeras. Zašto? Gde? Na VMA. Daj mi reko Mišu, tomu brat. Ne verujem, možda zajebavaju, reko. Mišu dobijem, kaže, istina je. E, tako, kako baš da ga ja zovem kad je umro? Što onaj vidio dosta. Bio sam mu čak i na sahranu. Došao mu brana sa sahranom i sloba. Ja im čestito, posle pucnjave i svega su mu došli na sahranu. To je poštovanje, opet je vikar. A da li si upoznao možda Jovović? A? Jovović. Jovketa i Vanju. Vanju? Da. Napisao sam mu pre neki dan, ne čitulju. Evo, sad ti kažem napamet šta sam mu napisao. Da kažemo gledalcima koji prate ove naše teme, da je Vanja Jovović preminuo pre nekoliko dana, sahranjen je, evo, da izrazimo saučešće ovako izvanično porodici, Jovke je bio naš gost i naravno majici njihovoj veliko saučešće. Evo ovako, Slavica Giškina, sestra, stavila na internet, kaže, nažalost, tužna vest, pre 3 sata sam čula da je Vanja Giškin drug i moj prijatelj. Giška je ga mnogo volio, umro. Sad su zajedno, kaže. A ja napišem. E, moj dobri Vanja, pošteni, sad pokojni. Bio si legenda Beograda za života, žene su se tukle oko tebe, a istina, to drugo je njegovi priče još odranije. Tukle oko tebe, šta sam dalje napisao? A gde si udaro, tu trava nije rasla. Bio, kažu, utarač. Svi pričaju. Bar priča, drugovi njegovi volili ga, jedan, ne mogu da mu, mogu da mu pomenem, Guta s Novog Beograda. Baš čovjek, mnogo mu teško bilo kad sam mu javio da je umro. Mnogo, mnogo ga voleo. Bio, ja ga pamtim iz freske, naslonjen na sto ovako, ali visok sto. Ovako, onaj sto za stojanje, u bašti, ispred freska. Tu je stajao, ali neću da kažem sad šta je bilo, ovo što je radio, što ne valja. Već 30 godina. Svi su ga ostavili. Ja, kaže, ovaj Guta, kaže, da mu dam para, pomagao sam ga. A šta vidi kad će, kaže, on to da da za drogu? Da. On je napisao i nekoliko... Bio je veliki čovjek. Jeste, i on je napisao i nekoliko zbirki pesama i tako dalje, kao njihova majka. Da, majka bila pesnikinja. Da, da. Tako da, eto, kažem, još jednom iskreno saučešće Jovovićima. I ja sam familiji izjavio saučeći. Isto. Mene je Jovki obavestio, zvao me i rekao mi za tu tragediju. Da li možemo da kažemo, eto, da, evo, ajde, ne pominjemo Petkova i ove neke druge, ali, na primer, Arkana, Gišku, Ljubu Zemunca, šta je njih koštalo života na kraju? To što su bili ili su smetali nekom? Kako koga?
Arkana, ja mislim da ubila država isto. Slavka mi kaže, njegova majka. Svi su, kaže, bivši policajci bili. Ona je ga policajac ubio. A skinul kao. Garić, Gavrić, kako se preziva. On. Država. A možda i zbog nekog duga. Za nekoga, kako se zove, fudbalera. Možda i to. Priča se da je organizovao taj, kako mu ime sa Miljakovca, što mu bili sina skoro. Skole. Skole, da. Priča se. Ne znam. Ne znam. A Viško država 90% ubila. Vidi, bio je jak. Mogu je da povuče masa. Popularan, jak. Kao vođa. Kao Che Guevara. Ja sam bio u Rimu, kad je ubijen Arkan. Sve svetske televizije i štampe su objavile kao da je Che Guevara. A ja sam čuo za 15 minuta u Rimu. Drug mi javio koji je dobar s njim i sa mnom. Felda neki, da ga pomene, umra. Eto. A Arkan je bio popularan. Giška je kratko trajao, mislim u svetu Arkan bio popularan. Nije ko Giška, jer je ovaj ratovo. Bio je na zubu u zapadu. Znaš, zato što su protiv Srbije. Svi. Svi. Eto. A Giška, Giška je popularan bio i u Evropi. I ovde on pođe iz Staša. 30 ljudi pođe za njim. U akvarijus. Ili otud ovamo. Voli ga ljudi. I još nešto da kažem. Za njega. Srećem ga dole. Kad je bio na slobodi pred rat. Počeo rat. Bio sam, kaže, gore u Vukovaru, del ne znam ni ja, ovi Šešeljovi, pijani, uvaljani, u svincu, tako reći, odmah sam otišao i znaš šta još, kaže, idem na ratište, i moje gardovite, da ja mislim. O, idem na ratište, bolje da me ubiju, kaže, neprijatelj, ne ovde me ubiju u Beogradu. Ovim rečima, pamtim ko sad. A spremali mu ubistvo, država. Eto, pa onda vidi ko je ubio na ratištu. Kad je pobegao iz Slavije, zavisama, se spustio donekle, pa skočio, pa pod kamion, pa pudlica, trčala ispod kola, murija ga juri, ne može da ga nađe. On se vezao, dozo, držao se za auspuh, zašta, ne znam, nija pod kamionom. Eto, ti je to. A branu mogu da pomenem i ovoga Slobu. Sloba je bio gospodin veliki. Dolazio mi kući, Brana je kupovao drugovima, prijateljima, garderobu. Uživo, znam. I video sam. Sloba, isto. Prolazim pokraj njegovog lokala na autokomandi kasina, ja vodim troje dece male ovolike. Dao im po 20 dolara. Nije zbog toga, čovjek ima dušu, imao je. On je zubar bio, po zanimanju, ja mislim. Žao mi što je poginuo tako i završio. A sve je to napravio Danilo Radonjić. Danilo je, njegov sin je zapalio nekoga, Luku, valjda koga, ne znam nija. Neću da pominjem kog Luku i neću da pričam o tome. Kilo heroina, valjda. Ili kokaina, šta je bilo, ne znam, nija, onda je nestao mali. E onda se umešao Brana, kod toga istog, da vidimo, da to rešimo, šta je, kako je, koštalo ga glave. E, Sloba dao oglas, ovoliki oglas bio, nisi video i ne znam. Ovoliki, da si list. Ko kaže javi i donese... Ko je naručio ubistvo, nije važno ko je ubio. Ko je naručio ubistvo, ima nagradu milion.
evra, marke, šta se... Da, da. Znači, dao je oglas preko ceo, na ulici. Da. Metar i nešto sa 80. Ne, pred kasinom na zidu. Tu ljudi dolaze, prolaze. Jedan sokak što se prolazi tu. Ne, uličica, nije, idu kola. Idu kola. Nije sokak, ne uličica. Nije ni slepa. Koliko... može da se zaustavi to ludilo? Mislim, oni su pokojni... Ali ima i još. Ima, da, ali može to da stane ili će to da ide sad do beskraja? Pa staće kad tad, ali... Biće mnogi poubijani, ovi će se povuku. Ovaj, ne može to mnogo da traje. Ne može. Niko neće ni da gine. Ostaje ih malo, na primer. Glavne glave. Odu. Naprimer, ovi potrčkala, će se smire, povuku ručnu, umiši u rupu, to ti je to. Tako ja vidim, ne znam. Ne znam, ne daj Bože nikome da su njihovi koži. Čemu to? Čemu to? Dumreš u 30 godina, 40, 50. Ništa, znaš šta kažem ja za ove što stalno robi? Da. Moja deviza. Ili rade pa padnu, pa rade pa padnu, pa ne znam da su pamete. Pa bolje u fabrici reko da radiš. Bolje. Radi, imaš mir, zaradiš, imaš Evropu, Zapad, Ameriku, gde hoćeš. Ovo, idi radi u fabrici. Šta ti je to? Ili, na primjer, u zatvoru idu žabari, naši, naočari, najskuplji, patike najskuplje, odelo najskuplje, jakne najskuplje, nakit, ali u zatvor. Tamo si glavni. I pravio si život u zatvoru, je li to život? Nije. Bolje u fabrici, 100% nego ovaj, znam sigurno. Nastavit ćemo ovu priču. Da. Hvala ti mnogo, Siću. Hvala i vama. Tebi. Dobro, tebi. I tebi. Da. Ajde. Hvala i vama, poštovani gledalci. Gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.